To su bile čepine, znaš kakve se znam palčeve polovio, ali imao sam strašan jak udarac i ono, većinom prekida je bila. Šta misliš o ovim našim regionalnim borcima? Evo sad smo nedavno imali ovaj meč Aleksandra Rakića, imali smo tu njegovu nesrećnu povredu kolena u meču protiv Blahovića, on je ipak iz regiona, trenutno na najvišem nekako nivou. Oni Soldića, njih cijenim kao, njega je Soldića. Njega sam uvijek cijenio kao klasu iznad svih nas, cijelog regiona. A sad ovo je baš pitan, više ću pitati, ja nisam stručan u tome, znaš, toliko radi to crossfita, brate, taj, znaš, kako se zove vaše trenice, funkcionalni, kako? Funkcionalni trenici. Toliko toga radiš, brate, toliko toga, Rakić, ja ga znam, čujemo se, jako dobar dečko. I dođe na meć i ispadete koljeno, malo bi to čudno, brate, šta bi to trebalo biti? Ja mislim da je to pretreniranost. A eto, vidiš. A vidiš ti, vidi, svi ti crossfiteri i ljudi koji su, ipak ti možeš da budeš na nekoj vrsti hemije, da bi tebi ligamenti, skelet, da bi ti telo izdržalo tolike napore treninga. Telo se troši kao i sve drugo. Za to se ja zalažem, nemojte toliko trenirati. Rakiću, brate, moj dobri trener, svi kako trenira. Ja u životu nisam vidio onako spremnog čovjeka i onda da ti izbrne koljeno, to je veliki fail. To je veliki fail, brate. Naravno, prosto ću vam to reći, meni je to veliki poraz. Ma šta piću? Ja trenam ništa, ja ne mogu dići 80 kila benča. Pa brate, 10 rudi mogu odvaliti svakom 100 udara. Zbog toga što si usmeren na to što radiš, samo se time baviš. A ko, ja sam specializiran za boks. Ja sam u MMA-u ti znaš da tebi, ti možeš imati jako telo, ti možeš da ovo biti jaki. E, to ne znam, to ne znam. Znaš, nije ti boks ipak više ide na osjećaj. I na tu tvrdoći, na tehniku neku, razumeš. MMA-u moraš da imaš puno snage. E, to ne znam, to je zato ja nisam stručan u tome, zato pitam tebe. Oni, pa vidi, oni, znaš, ti dok si u razmeni, dok si u kretnji, tebi noge, sve ti, znači ti čim dođeš, čim se uhvatiš u nešto, taj sprov, to su sve ovaj, pokreti koji nisu tipični, to su atipični pokreti. I u tim pokretima nastaju povrede. Razumeš? A ne mogu to shvatiti, brate. Kak? Ne mogu shvatiti, brate. Kad treniraš toliko radiš, Buraz, ja ne, ja to ne priznam. Njemu je zapravo, njemu su pukli ti ligamenti. Na treningu, vada. A? Da, on se povredio na treningu, bre. On se pripremao u American Top Teamu kod Dražena Forgača. Par nedelja pre toga, da. Rade dobar posao i sve, ali brate, ne možeš si dozvoliti da se... Pa ja radim 15 rundi sparinga sa 4 vrhunska... Radiš drugi sport, čoveče. A brate, ali ne bi trebao pričati do sad. Moraš nešto onda promijeniti. Očito ne ide, nemaš se treningu zvijeti, brate. Ja to ne priznam. Meni Leo napravi trening, bio su bolest, 15 rundi sparinga na full, svaki dan. Mi spariramo 5 puta tjedno nekad. Pa na sparingu se nikad ne porediš. Porediš se na sprintevima, porediš se na sprintevima, porediš se na skokovima, porediš se... Na čemu sam povrijedio? Ne znam, stvarno ne znam više. Šta? Na čemu sam? Na sprintevima zanja lože ovde 90%. Sprint. Ja to ne volim. Sad će ti sprint za MMA, šta štrčati je. Pa za ekspoziv, ibo su to su vežbe za brzinu. Ajde, tu sam ja strašno neuk jer ne znam. Ja to nikad... Ja sam dobro šprintao što najgore svega što je čudno, jer nikad nisam šprintao skoro. Trčao sam zadnji put prije 3 godine. 5 km povredio sam se, brat, vjeruj mi. Znači ja sam bio cijeli povrijeđen od tog trčanja, cijeli. Ja i Milo smo trčkali na 5 km. Upravo si odgovorio sebi na sva tvoja pitanja. A nisam povrijedio se, nego sam osjećao nezgrapno. Neću mi koji nisam. Svaki dan i to da radiš i ovo i ono. E pa to ti kao, a zašto rade svaki dan onda? Ako je veliki mogućnost da se zajeva. Zbog toga što bez toga čovječe taj Rahić kad suvati sa nekom gorilom, ko što onaj Santos ili ne znam ko, Blahović koji je... Pa on je gorila, brate. Pa dobro, ali ne bi bio gorila da ne trenira toliko. On bi bio mršav, on je mršav viždast. Ja to stvarno nisam stručan, zato da je pitam jer ja... On mora da trenira to, taj cijel njegov miš, pogotovo što njega testiraju tipa jednom nedeljom. Znaš, on mora čovječe da nabije to i da održi tu snagu i da održi tu izdrživost sve kroz taj trening. Ja znam da ja ne bi trenirao boks, da moram toliko trenirati. Vjerujem, ja koji sam evo došao tu gdje jesam, nema šanse, bro, toliko trenirati, toliko uništavam svoje tijelo. Pa evo i kažem, pa ja čuvam svoje tijelo za boks, ja neću košarku da igram. Da se ne trošim, obožavam košarku. Da se ne trošim, neću to da igram, kamo li da idem sad trenirat. Ja sam bio radio neke na KIF-u, na fakultetu u Zagrebu, brzine neke naš, i na 10 metara šprinta nešto, 10, 20, 50, na 10 sam bio najbrži. I kažem, aj idem ja to još, ja baja nešto probao i pukla mi zadnja loža, brate. Evo, upravo malo pet sam ti rekao za to. Na tome se poveći ljudi. Ali zašto onda radiš to prije meča? Kad znaš da je velika vjerojatnost da se možeš zajebati. Jebi ga, brate. Ja to drugačije gledam. Uvijek sam bio kontra tih svih mača, pa da poštujem. Vidi, za boks ti možeš da spremaš tako, za kickboks ti možeš da spremaš tako, koji su stand-up... To me zanima, što je razlika velika u MMA. Velika razlika, no drugi sport, drugi svijet. Ja sam trenirao MMA, pa mislim nisam toliko ni blizu na tome razini, ali ono... Da, pogotovo ne možeš samo MMA raditi. Što imaš samo MMA raditi? Ja, na primjer, sam kratko radio taj MMA, dok sam Tajland, imao sam jedan meč, i onda sam radio te neke treninge. Dobre, ja sam na tim treninzima rvanja, džuđice, ja to sad ne bi radio da mi neko pare da.
A da, ali reci, molim te, ko Boga, zašto, tako, je... zašto mora biti toliko, toliko jako trening? Pa zato što on je govor, znaš šta mi mislim da je tu faza? Da dobiješ čoveka od 100 kila, razumeš, koji je jako, koji te vuče, cima, s kojim stalno si pod tenzijom. Ti mišići su non stop pod tenzijom. Ti se rveš, ti držiš, razumeš se. Ovde si ti mekan, ti primaš udarce, ali ti nemaš toliko, toliko tenziju na telu, tenziju na mišiće. Zato ja volim, kuži. Znam, ali recimo, gledaj jednu stvar, Miša, imaš onog Cowboy Cerone, a brate, onaj prihvata svaki meč napravi, već Nilsson, 40 ili, razumeš, imaš tih MMA boraca, ja ne verujem, odnosno ne da ne verujem, nego znam da recimo Cowboy Cerone ili nemam pojma ko od svih tih likova koji se često bore, verovatno nemaju tako intenzivne treninge kao što ali ih ima Rakić. Ali gotovo mečeve, da niko. Ti kad imaš često mečeve, tebi ne trebaju, na Tajlandu oni ne treniraju. Oni svaki mes, oni svaki nedelje, svaki vikend rade mečeve. Oni samo malo održe, dođu kilažu. Pa ali jesu najbolji tajlandski boks rađeni. Pa jesu, ali oni traju do 19, 20, imaju 300 mečeva i to je penzija, razumeš? Znaš, ono, jedan, dva koja ostanu, razumeš, kao to što je onaj Sam Chai ili tako nešto, to su ono u milijardu, razumeš, dvoje, troje. Znači, plus, znaš šta, plus rvanje, genetik ima to puno. Pa imaš, izvini, imaš ovaj borce koji, ja sam ih imao masu, koji završi 2-3 meča, udari za veče, dođe čoveče, šuta golom cevanicom, modrica jedna. Ja jednom šutnem u blok, bre, to ovakav hematom. Znaš, genetika je to. Znaš, neko je skloniji, neko nije, razumeš. Ja obožavam sada Rakića, čujem se s njim i ima predivnu obitelj, ono, idol mi je po tome, brate, obitelj predivna. A brate, daj nemoj to previše trenirati, ja ne mogu to više gledati, brate. Ubija se čovjek svaki dan, to je nevjerojatno. Svaka čast, i što možeš, što imaš genetiku, ima genetičar je bolestan. A brate, vili, ne možeš ti izbijeći ozljedu ako to... Pa ja ne mogu praviti 10 klekova kako treba, a mogu boksa 20 rundi. Pa valjda skužite neke vrijeme da šta radiš više, šta manje. Reći, ja trčeš sprinteve gore, mislim, meni to, ja to ne razumijem, ja nisam takav. Ja sam genetski ono više tank, mali, ja tebe shvatim, mali veparo, ti kažeš, ali ja, me skužiš za ovo čovjek. Ja te gledam što ti govoriš, ali kažem ti, ovaj sport se bez toga ne može raditi. Da, pogotovo što je njegov, to ja pokušavam celo vrijeme da kažem, znaš, pogotovo što je jedan od jako važnih segmenata njegove borbe je rvanje, znaš. A za rvanje i to on mora na tu snagu, na to ludilo neko, verovatno. A dobro, a Hrvači, ne pa razređuju se toliko. Da. Gde se ne razređuju? Ja znam ove Hrvači koji su... Pucaju bicepsi, trapezije, leđa, butine. Ja judo, džiu-džica, rvanje, ja, to je u pičkova. Ja ne bi nikad to mogo, stvarno. To su baš ozbiljni. To su te genetičari koji mogu toga trenirati. Ja, brate, ja ne mogu trčati 200 metara, ja sam gotov. Ja mogu trenirati, ali se povredim lako. A to vidiš, ja nikad se ne bi povredio na treningu. Mislim da nisam u životu se povredio na treningu. Ja mislim da bi izdržao 5 minuta treninga i da bi se on osvestio. Znaš, ja sam rekao, sam ja dobar za ovo. Ovo je ekstrem. Idi u kurac. Ti možeš, brate, pre samo da im baciš par, da ih roastuješ, brate, da ih sjebeš i onda da pobjegneš. I pobjegaš, ako možeš. Ili ovako da mi traže da ih roastujem. Meni možeš pobjeći. Da mi traže da ih roastujem i ja da budem samo fin, da neći oni se smore. Znaš, prosto, meni su nudili te vrste milijardu treninga. Da. Znaju svi da ne volim te trenere. Sad završi fakultet, ti si trener za bosničku spremu. Pa mene pitaj šta trebaš raditi za bosničku. Leonarda Pietra ja pitaj, čovječe Boži, ti si završio fakultet, ti meni dođeš sa knjigom šta ću ja raditi. Pa glupo, ja 10 godina treniram boks. Pa valjda ti mene pitaš, a ne ja tebe da slušam. E, ali ima toga puno. I onda mi okače onaj, oči mi onaj, jedan mi htio okače onaj padobran. Šta radiš ti, rekao, ne? Onaj padobran, ja trčim s padobranom. Pa daj, nema me zabavati. Ja ne vjerujem u to, ja sam stvarno protiv toga strašno. Dobro, puno toga ima što je marketing. Ni vidim, meni dosta, kod mene dolaze dosta trenera da rade, da traže posao, da pitaju, jer ja imam stvarno jake klijente i dosta boraca imam koji radim. I onda mi dođu, ja sam došao da radim, pa čime se ti baviš, završio sam DIF. Fakultet fizičke kulture. Pa jesi trenirao nekad? Pa jesam rekreativno. A ja imam ja imam diplomu trenera boksu trenera. Jesam. Rekao okej, okay, ja rekao okej, okay, ajde uđi, pokaži mi šta znaš, stani u gardu. A ne bi to. On. Ja. Rekolave na Nintendo učio. On je Xbox, ovo je Nintendo. Razumeš, znaš, pa kao, da, ja, rekao, sine, ti možeš da dođeš prvo da treniraš od mene godinu dana, da ja tebe da naučim kako se boksuje, da dođeš sparinga, da ti možeš da osjetiš, vidiš, da razumeš taj sport da bi ti radio trener. Ti moraš da dobiješ udarac da bi ti znao kako je tom borcu kad dobije udarac da bi ti njega mogao da razumiješ da bi mogao da treniraš. Gledaj, prosto, završi. Ne, dogod ti ne dobiješ udarac, dogod ti ne udariš nekog, ti ne možeš da naučiš to. Razumeš? Ja se iz tog razloga zalijepio za Leonarda Pietra, jer on... Ja kad sam došao kod njega, ja sam bio u strahu, sad će me tjera da radim sklekove, znate. To sam ja radio u sestretama, ja sam sve prošao to što ja pričam, ja sam radio, brate, benchove, sklekove, sve se ja to mogu, sve je to bilo top. Ali moje tijelo se nije osjećalo dobro, ja nisam napravljen, nisam genetičar,
Ja ne mogu to da pravim, ja sam 3 dana sjeban od jednog treninga. A moram još 4 treninga da radim. I tek onda sparing. Bio sam katastrofa, trenirao sam svaki dan 3 puta, daš glava. I onda došao kod Lea, kaže odmor. No, kakav odmor, nisam ništa radi. Ne, odmor. Nešto bude odmor. Kao sklek nema, kakav. Jedan sklek mi čovjek ne da napraviti. Ja i Milun pogledaj kako izgleda. Jedan sklek čovjek, ja to tvrdim javno, jedan sklek nije napravio 3 godine. Kako treba, ono. Možda smo 3 puta u životu pod seriju po 10 radili. Znači, nema tu, nema mjesta kod Lada Petra, to se ne radi. Za a to ne može fakultet da te nauči, pa, da kažeš čoveku, da, znači, ne boj sad da radiš sklekova. Ja pravim 6 sklekova, mene bole sve ruke, brate. Ja sam izudarao toliko ljudi u životu, i vani i unutra. Zašto bi ja trošio svoje ruke na sklekova? Ja ću ih trošiti da zarađujem novce, da zarađujem kruh. Kad trebam potući, su moje ruke najjače. A moje ruke od sklekova su nikakve. Ja sam sursu radio sklekova, ko može više. Ja pravio 35, brate, ono pravi 300. A on dođe u ring, ne može baciti jedan udarac. To ti je totalno nešto, to ljudi ne kuže. Kao, moraš trenirati, ne moraš trenirati. Ja bi rađe da kaže, ja ne treniram ništa, samo spariram. Tako su mi najjači. Imamo Hrvoje Čibarić, dolaziš klub, najopasniji sparing partner. Nikad u životu nije trenirao, samo sparira. Znači, ko je to životinja? 75 kila može nakotirati teškaš. Ništa ne trenira, dođe on 5 rundi može sparirati sa mnom. Ne ono full, sa mnom ne, ali s nekim radi full. Kuž, kakve, brate, te airbike-ove, ja ne znam kako se to zove, brate. Meni buka, slušaj, ja kad ovo napravim, meni buka, ja sam mrtav. A odradim sljeme za 42 minute, što je jako ekspedivno. Znači, uzbrda 4 km uzbrda, po, tako reći, trail. Za 40 minuta ljudima treba 2 sata. To su te neke stvari na psihu koji ideš. Ja sam u prvih 15 metara mrtav, gotovo. A ovi pored mene, genetičari, idu ko ove, znaš. Ali ja čupam, brate, ja neću stati. Ko vepar ide, počupat ću sve. Da. Kuž. S druge strane, moramo da se pohvalimo, odnosno ja ću da se pohvalim ovaj, tvojem nečim od sinoć. Sinoć smo se čuli sa, odnosno nismo se čuli, nego se Alen dopisivao sa njim. Ovaj, sa, po meni, možda najvećim super teškašem svih vremena, iako ovdje imamo majicu Muhameda Alija, da, koga svi obožavamo, iako svi obožavamo Mike Tysona, ali jedan je Tyson Fury, ja sam sinoć u klubu, imao majicu Tysona Furya, The Gypsy Kinga, i ja kažem Alenu, brate, je li moguće da je Tyson Fury lajkovao jednu sliku moju i Mišinu, i ovaj, na Instagramu? On kaže 100%, brate, ono, mi se čujemo tu i tamo, razumeš? Ja sam mislio to, on ima nekog bonog tamo koji mu to radi, ma jok, kaže, on to sam vodi profil. I sinoć mu ovaj, Alen pošalje tu nek naš video i sliku i stvarno čovjek, the fucking Gypsy Kings himself, Tyson Fury, ja vidio neporaženi šampion sveta, brate, nam odgovori odmah. Ne. Ušao ono 3,5 miliona pratio. Dobar je ovaj fake, a? Ja mi rekao, šta je ovo? Dobre, Tyson Fury. Kad tako da vodiš ovaj podcast? Tako da, ovaj, evo sad Miša i ja skupljamo pare. Miša i ja skupljamo pare da odemo u London da napravimo jedan intervju sa Tyson Furyjem. Skupljamo.